vakcinacija toliko bitna i što je više ljudi vakcinisanih, toliko će biti manji pritisak na bolnice i toliko će manje ljudi da umre. Dobar procenat vakcinisanih među starijom populacijom, nažalost ne među mladima, čak i među radno aktivnim stanovništvom. I taj u posljednjih nekoliko dana koriste naši lekari izraz da je probijen taj vakcinalni bedem u Srbiji. Pa pogledajte ovako, to što... Sada je stav Svetske zdravstvene organizacije, prva doza, druga doza, u zemlji koje to mogu i treća doza, koliko je važno, nema još dovoljno vakcinisanih u celom svetu? Pogledajte, u svetu ima velikih problema. Poziv SZO-ja da se ne izvodi, te sam vidio poklena vakcina. Prime prvu i drugu dozu. To je jako teško pitanje, puno se radi na tom. Jasni da se deca od 12. godine vakcinišu, imamo uskoro početak nove školske godine, vidjet ćemo da će to biti redovna škola ili kao i do sada, nadamo se da će deca ići u klupe. Koja je vaša poruka i koliko u stvari to donosi dodatni rizik, jer nemamo nekde oko 1% deca vakcinisanih? Ja vam čekam decu, treba decu dati, moji decu. A treba li roditelji da strahuju od vakcine za decu? Pre svega treba roditelji da se vakcinišu sebe, a nakon toga i... Upravo zbog pogoršanja epidemijske situacije, da li ste za to da kao u nekim zemljama budu uvedene takozvane COVID propusnice, redovno testiranje, u kafiće, restorane, na posao i tako da, možda i u škole, možda i to uvesti za škole, kako bismo se vratili koliko toliko normalno u životu. Pa to jeste jedno od mogućnosti. Hvala.